onaj ko priđe da mi se vakciniš, da me vakciniše, morat će prvo da osjeti ubod mog bajoneta. A posle toga neće mu biti dobro. Ja sam to rekao. Svako ko priđe sa namerom da me vakciniše, morat će prvo da osjeti ubod mog bajoneta. I dalje nema što sada da kažem. Kapiću šta hoće.